Ja želim da izrazim reči dobrodošlice našim gostima iz Kine i reči zahvalnosti gospodinu Darku Mariću na ostvarnoj saradnji. Nama je drago da smo došli do nekog malog cilja koji ćemo vjerojatno proširiti u narednom periodu, a to je da Pirot učinimo malo internacionalnijim kada je u pitanju fudbal i da kroz te fudbalske veze omogućimo i stvaranje drugih ekonomskih i političkih veza, u ovom slučaju sa Kinom. Možda to deluje pretenciozno, ali to je neki cilj koji smo postavili još od ranije, a sada polako vidimo i konture ostvarenja toga. Dakle, da Pirot bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije i ja se nadam da ćemo mi u Pirotu ostaviti dobar utisak. Momcima iz Kine želim prijatan boravak u gradu, želim im prijatne dane na fudbalskim terenima Radničkog i nadam se da su ispunili očekivanja kada su dolazili i kada su došli u naš grad. Evo, prvo da vas pozdravim sve, da se zahvalim gradonačelniku na ovom prijemu. Sigurno će ostaviti velike impresije na fudbalski klub HBI kad budu dobili izveštaj sa ovog prijema, kao što je bilo izuzetno lepih impresija sa ove jučerašnje akcije koja je organizovana na inicijativu predsednika Nikolića, gde su učešće uzeli fudbaleri iz fudbalskog kluba HBI. Pošto je tu i pratnja zajedno sa njima, poslati su izveštaje i slike sa jučerašnjeg događaja i toliko lepih i impresija je poslato već, imam toliko puno poruka i svi su vrlo zadovoljni s tim što je juče viđeno. Trenutno je došlo 6 fudbalera iz tog kluba. Oni će ovde provesti mesec i po dana i ideja je da na osnovu te sportske saradnje koju mi pravimo, da probamo da napravimo neke malo veće saradnje koje se tiču malo većeg od same sportske saradnje, znači da se ode i u sferu ekonomije i možda i političke saradnje. Sa njima je stalno par ljudi koji prate, koji pravi izveštaje svega onog što se ovde dešava i njihov boravak ovde će, od ovog boravka ovde zavisit će da li će se vratiti u sledećoj sezoni, ako budemo uspeli da im ponudimo sve ono što u stvari smo se mi ponudili, znači da pokažemo da je Pirot gostoljubiv grad, da će se oni osjećati da bi došlo i da možemo da im ponudimo sportski tretman kakav su oni, što je u stvari osnova cele ove priče, da mogu da napreduju u fudbalskom delu. Bilo mi je malo čudno i šta je cilj i kako Pirot, ali nisu oni došli tek tako. Dakle, dolazila je prethodnica, sagledavali su i prostorne i infrastrukturalne mogućnosti Pirota, uticalo na to i izgled grada i stanje fudbalskih terena i fudbalska škola i oni su krenuli jednu veliku ekspanziju fudbala i posle možda i većih fudbalskih zemalja, ne možda, nego sigurno većih fudbalskih zemalja kao što je, ne znam, Španija, Portugal, Holandija, došla na red i Srbija i mi smo srećni što se to u Pirotu realizuje ova priča. Sad, naravno, mogućnostima da bude mnogo veća i mnogo ozbiljnija i tako treba pristupiti i sa aspekta gradske uprave i sa aspekta sportskog kluba Radnički. Ja sam ranije igrao fudbal u Kini i znam kako idu tendencije u kom smeru da je sve zemlje na svetu, pogotovo najrazvijenije fudbalske zemlje, pokušavaju da naprave saradnju sa svakim kineskim klubom, da ne pričamo sa ovim klubom HBI koji sa toliko ulaganja s pravom sebe smatra ne samo najvećim klubom u Kini, nego se smatraju najvećim klubom u Aziji. I oni na jedan praktičan način rešavaju kako će da se razvijaju i to ne samo u smeru da kupuju skupocene fudbalere iz Evrope i iz Južne Amerike, nego i kako da razvijaju svoje kineske fudbalere.
Tako da oni pogledaju ko je najbolji fudbaler na svetu, je tamo Portugal, idemo svi tamo, čak se pronađe sponzor koji će sponzorišati celokupnu ligu Portugala, kupe se 10 klubova, proba se tamo kad završe sa Portugalom, odu u Španiju, jer je Španija najatraktivnija, ili Engleska, Holandija, sve ovo što je gradonačelnik već pomenuo, kao što je tendencija sada u poslednje vreme da se ide u Nemačku, jer je njihov predsjednik napravio ozbiljne razgovore sa kancelarkom Nemačke i već su usmeravaju, idu tamo jer je Nemačka sada kao svetska velesila. Kako smo mi uopšte uspeli da dovedemo ovako ozbiljnu grupu igrača iz toliko ozbiljnog kluba uopšte u Srbiju? To je pre godinu i po dana ili dve, kad sam ja razmatrao, kad sam zvao srpske klubove, kad smo pričao sa mnogim predstavnicima kluba, predstavnicima gradova, ko bi bio najzainteresovaniji da dovede, da napravi saradnju sa kineskim klubovima, najbrži, najveću, bolju viziju imao vaš gradonačelnik koji je rekao: Darko, ti moraš doći da vidiš kakav je Pirot. To nije onaj grad od pre 20 i više godina kad sam ja dolazio ovde kao fudbaler. I tako je počelo da dolazi jedna i druga, treća, četvrta grupa ljudi koji su proveravali, gledali gde bi mogli njihovi igrači da treniraju u kakvim uslovima i na kraju su nam i dali mogućnost da probamo, da pokažemo sve ono što u stvari ja od njih i tražim, da mi omoguće da ponudimo njihovim igračima malo bolje uslove, malo profesionalnije, malo dobrodošliju pozivnicu svi tim igračima, da će oni moći da napreduju ako se budu osjećali toliko specijalni, malo više nego u ovim zemljama koje sam nabrao, kako je Nemačka, Portugal, Španija, gde oni možda i nemaju razloga toliko da se trude, jer su i smatraju se velikim i mnogo su veliki i njima i nije neka velika čast da tako rade možda sa kineskim mladim fudbalerima. Ovo sad što imamo sa ovom grupom igrača i saradnju sa ovako velikim klubom, po meni treba iskoristiti na više načina i probati da se napravi neka dodatna saradnja, da se proširi, da se ne završi samo sada za mesec dana kad se oni budu vratili u Kinu, nego da i sledeće godine imamo neke nove fudbalere, da se proba na osnovu njih da se napravi još neka bolja saradnja.